Istraživanje holandskih naučnika pokazalo da je prva ljubav, kakva god bila, uvek ostavlja trag na duši. Ona nam pomaže da razumemo značaj ljubavi, a posebno je tako ako se desi u tinejdžerskim godinama. Mi smo pitali Beograđane kada su imali prvog partnera ili partnerku i da li je to bilo ujedno i njihova prva ozbiljna veza. Kada si imala prvog dečka? Ne sećam se iskreno. A prvu ozbiljnu vezu? Sa 17 dalje traje. Sa 22 godine. I koliko je trajala ta prva ozbiljna veza? Pola godine. Pa, kad to beš... Pa, ozbiljna. Pa, eto, tako sa punoletstvom, otprilike. Može da se kaže. E, da li je to bio prvi dečko? Jest. U mom slučaju, da. Mislim, da kažemo, prvi ozbiljan dečko. Sa 18. A prvu ozbiljnu vezu, da li je taj dečko bio i prva ozbiljna veza? Ne. Sa 21. ozbiljnu vezu. Ja sam 70 godina zaboravio. Sa 17 godina. Je li to bila ozbiljna veza? Jeste, i dan danas je volim. I dalje traje, znači? Da, vratila mi se bila nedavno i opet je otišla, ali i dalje je volim. Ne, čuli ste šta kažu Beograđani, a iako većina ljudi teži vezama, bliskosti i intimnosti, istraživanja sprovođena širom sveta pokazuju da mladi sve ređe stupaju u seksualne odnose, a da ih milioni odraslih ljudi širom planete nikada nisu imali. Živimo u svetu u kome se o seksu javno priča više nego ikada. Industrija zabave pravi sadržaje računajući na naše seksualne instinkte, a aplikacije za upoznavanje koriste se masovno. Sad, kako je onda uopšte moguće da ljudi vode ljubav ređe nego pre tri decenije i da je jedna od najtraženijih reči na Google-u celibat, verovali ili ne? E, ovo pitanje postavljamo psihoterapeutkinji Gordani Nikić, specijalistkinji za partnerske odnose, Nemanji Stankoviću, autoru filma Moj prijatelj Tomi i protagonisti ovog filma Tomiju Livu. Svi su oni moji gosti ovog jutra u studiju i ja zameram filmskoj ekipi Gordana što nemam istu majicu kao i oni, ali to ćemo rešiti. Dobro jutro, dobro došli. Hvala. Da li ste se naspavali, razbudili? Pa, prvi put u pet dana. Prvi put u pet dana, pa onda će biti ovaj dobar razgovor. Dobro jutro, Gordana, i vama. Hvala vam što ste naša gošća. I hajde mi da krenemo prvo, Nemanja, od filma tvog, koji se upravo bavi pa ovom temom, zapravo Tomijevim životom koji je odrastao, ali ne živi baš tako, kažu. Stanuje kod roditelja, ima ograničen izlazak, nema bankovni račun i nikada nije imao seksualne odnose. Sad, kako ste došli na ideju da snimite ovaj film? Da li je to mi bio negde glavna inspiracija ili sve ovo, između ostalog, što smo i mi naveli u našoj najavi? Pa, hvala na pitanje. Ja sam počeo fakultet, mislim, završavao fakultet u Torontu za TV i režiju. I ja sam pre toga bio košarkaš i tu sam, povredio sam se, pa nastavio sam studije. Ja sam upoznao Tomi i ja sam mislio da je on profesor. A on kao, ne, ja sam prvogodišnji student. Ja kao, okej, malo stariji, ali onda smo postali prijatelji oko sporta, ja sam za godište, ali bilo nas baš briga, bio je gotivan tip i tako sam saznao da je on ne. 8% ljudi stariji od 24 godine su nevini na svetu. Koliko, preko 30? 8% po celom svetu su nevini, a stariji od 24, da. Analizirat ćemo mi sve to u nastavku razgovora. Tomi, sad mene zanima, kako si ti reagovao na ideju da se snimi film o tvom životu i koliko je hrabrosti bilo potrebno da izneseš tu priču u javnost? Thank you for your question. Hvala vam na pitanju. I was very surprised. Bio sam veoma iznenađen kada mi je Nemanja prišao i rekao da treba da uradimo dokumentarni film o tvojom životu. Ja sam rekao, zašto o meni? Ja sam dosadan tip, zašto da praviš dokumentarni film o meni? Nemanja je rekao, imam neku ideju i mislim da treba da tvoju životnu priču podelimo sa celim svetom. Razmislio sam i naša prijateljica Margarita koja živi u Torontu mi je rekla, hajde, napravi taj film, jer je to sjajna prilika. Nemanja će te odlično predstaviti i napravit će dobar film. Vratio sam se, odnosno, čuo sam se s Nemanjom, pristao sam, rekao sam da pristajem i eto, ostalo je istorija. It's just, I don't know what the word
Ne znam da li sam bio hrabar, ali jednostavno to je neka vrsta evolucije za mene, jedno putovanje na koje smo krenuli zajedno, nešto što sam otkrio, neke stvari koje sam otkrio sebi, a i Nemanja. Ako već treba da upotrebimo reč hrabrost, ja se nadam da će ljudi iskoristiti ovo ko će me predstaviti, ali sve ukupno, mislim da je Nemanja napravio sjajan film i da me je predstavio na najbolji mogući način. I was uneasy before, but now ranije mi je bilo neprijatno, ali sada mi je drago što sam napravio ovaj film. To je moje najbolje iskustvo i nadam se da će svet uživati u njemu. Pričat ćemo mi još o tom iskustvu. I sad, Gordana, dolazimo pričom do vas. Da li kao nekoga ko prevashodno radi sa partnerski odnosi su ovaj tema, da li vas iznenade ovi podaci? Nemanja kaže 38% mladih starosti do 24 godine uopšte nije imalo seksualne odnose. Između 2000. i 2018. godine udeo mladih muškaraca uzrasta od 18 do 24 koji u zadnjoj godini nisu imali polnih odnosa povećao se sa 19 na 31%. Procenat žena nešto sporije je porastao sa 15 na 19. Pa moram da priznam da sam se sa ovim pitanjem suočila pre 10 godina kada sam radila predmet ljubav i partnerski odnosi na fakultetu. I onda me iznenadilo zapravo to što sam videla da moji studenti se dele, ali onako baš u dve odvojene grupe. A to je jedne je jako interesovalo sve što je ljubav, partnerski odnos i neki su spremni bili za to, dok je jedna grupa prilično brojna bila potpuno nezainteresovana za ovu temu, a interesantno to su bili ljudi između 18. i 22. godine. I to mi je prvi put bila, da kažemo, signal da se još nešto događa, s obzirom da mi pratimo ove fenomene već 20-30 godina i velike promene u kojoj živimo. Dakle, partnerski odnosi neverovatne promene, ali tako doživljavaju. I šta imamo u Srbiji? Ja pretpostavljam da je tako i u drugim delovima sveta. Imamo ili rane odnose, vrlo često prerane, 13-a, 14-a, dakle, i imamo ovo potpuno odlaganje, jedna vrsta, da kažemo, neupućenosti, nezainteresovanosti. A kako neupućenosti u vremenu kada možemo da izguglamo, evo sad nas četvora, šta god nas zanima, bukvalno. Ne kažem da mladi ne masturbiraju. Ne kažem da nisu posvećeni interesovanju kad je seks i ljubav u pitanju. Ali nisu posvećeni odnosima, dakle, istraživanjima, eksperimentima u toj oblasti. I postoje mnogo otežavajućih faktora. Mladi danas često govore o vezama, mnogi mladi teže vezama, ali sve češće, ja sam od njih čula ovaj pojam, oni kažu kombinacija. Dakle, i veze i kombinacija, to je nešto što sada funkcioniše. Kad se kaže kombinacija, dakle, to su ove usputne, seksi šeme. One night stand. Jeste. I to je nešto što je prisutno sad praktično svuda u svetu, ali šta je, s jedne strane, tu pruža slobodu, ja to razumem, mladost jeste da se eksperimentiše, međutim, otežava razvijenje bliskosti, intimnosti. Pa plašali se mladi sad bliskosti? Sad, evo, mi smo i u najavi rekli, sve se reklamira gledajući se tobe šta će koga da privuče na taj način. Pričamo u sve emisije, znači nema emisije gde se ne priča, čini nam se da nikad više nismo pričale, nikad manje ga nismo imali. Zato što je, kako da kažem, svaka vrsta bliskosti zahteva neki odnos poverenja. Znači, vi kada u nekog imate poverenje, vi se otvarate. Samim tim vi ste delom ranjivi. Znači, može neko da vas povredi. U tim brzim odnosima, u tim, da kažemo, kada nekog upoznate na noć, u tim odnosima kada nemate kontakt sa tom osobom, ne poznajete, naravno se javljaju različiti strahovi. I onda vrlo često mladi dožive brojne i neprijatne iskustva, dokazuju se seksu, žele da pokažu u 13. 14. 15. godini da su dorasli zadatku, da imaju seks na prvom sastanku, pod dejstvom alkohola, na nekoj žurci. Kakve su posledice? Bar po onome što je moje neko iskustvo u radu sa mladima. Vrlo često, ja bih volila da imamo i podatke za ovo, zaista nemamo, ali problemi koji se jave, naprijed kod momaka, često se javi problemi sa erekcijom. Ne zato što to nisu mladi, zdravi muškarci, nego upravo zbog strahova, zbog očekivanja da se dokažu, evo, klimate glavom, da se dokažu, da se pokažu, da budu na visini zadatka. A to negde u startu razvijenje strahova je u suprotnosti sa seksualnim uživanjem. Zato što strahovi naš emotivni deo mozga potpuno fokusiraju na drugu stranu. Jer mi kad smo u strahu, mi se pripremamo za borbu.
znate? Da. A seks nije, nažalost, često izgleda tako kao neka, znači, arena gde se dokazuju sad mladi, a u suštini seks je sve samo ne to. Pa, seks je opušteno, zadovoljstvo, igra, eksperiment, neobavezno nešto, znate? A ovde ispadne da se pokažete kakve mišiće imate, da li je zgodna, onda je ono u problemu, da li mogu da orgazmiram, bolje da glumim orgazam, muškarci, takvu vrstu stida i patnje koju sam slušala, da kažemo, od mladih muškaraca, nikad nisam čula od odraslih. Napravo, oni zaista iskreno pate. I vrlo je, da kažemo, jedan prostor u kome mladi trenutno žive, stari kažu, velike slobode. Tačno, ali bez ikakvih orijentira. Teško je sad imati 20 godina, verujte mi. Pa sad, Nemanja, hoću tebe da pitam, da li je to neki zaključak? Do kog si ti zaključka došao radeći sa Tomijem, radeći na filmu, prateći sva istraživanja? Sad slušamo Gordanu, otvornih očiju sva trojica. Sve što kaže istina, mislim, to su teme koje muškarci retko pričaju. Sa njim je drugačija tema bila. Kad sam ga upoznao, nije doživao to punoletstvo, ne samo seks, jer nisu mu roditelji pustili račun na banci da ima uopšte, nisu ga pustili da kuva, da sredi sobu, i to je totalno drugi svet bio za njega, i on je u tome patio, ima svoje terete, pa ja sam odlučio da ga vodi na put izazova. Punoletstva. I ne samo punoletstvo, nego sve te 20. 30. godine koje nije doživeo, i u svakom gradu je imao novi izazov. I ne samo seks, recimo, prvi put je kuvao, prvi put je pravo veš, prvi put je otvorio račun u banci, i na kraju se tema seks... Nisi baš morao sve da mu kazove, to pranje veša moglo da izostane. On je navikao na sve to, ali... Da, sad, zaključak najveći je da čovjek raste kad izađe iz zone komfora. I nema tu rast, da čovjek doživi taj rast ako ne radi te stvari koje su mu teške. I to je, ja bih rekao, glavna stvar. Da li ti se javio ili javila neko od onih koji su... Device, devci, sa 35-40 godina, sad nakon što je krenula sva ova priča i oko filma? Pa nekoliko ljudi su se javili. Mi smo, recimo, kad smo počeli projekat, postavili neki stariji trailer gde on samo priča, i 600 komentara. Ja sam u istoj situaciji, ja imam 58 godina, ja imam 36 godina. Ja bio na žurci ovog leta i moja drugarica kaže, ovo je moj film, ovo su moji. Ja kaže, ti si nevina. Ona kao, da, a manekenka, niko ne bi rekao, nisu samo muškarci. I svako ima svoj razlog zašto su nevini ili zašto hoće da budu nevini ili neće da budu nevini. I koji su razlozi najčešće koji ti čujem? Prema, čuli smo da imamo porodica, kultura, odrastanje, ali šta je sem toga? Pa ima, ljudi čekaju za ljubav. Ili su religiozni, neki jesu, neki nisu. Drugi nisu imali nikakvih iskustva i nisu doživjeli te, kako se kaže, skill set socijalni. Znači, strah uopšte od bliskosti neke. Da, neki imaju neke... Nemaju socijalne veštine. Da, to je veliki glavni razlog. I ja bih rekao da bi svi trebali da imaju resurse da žive zdrav, veseo život. I za sada, za nevine ljude koji žele da ne budu nevini, nemamo to, jer niko ne priča o ovoj temi na zapadu. Još uvek je tabu. Kad kažeš odrasle device, počne ljudi da se smeju, ali... Još malo, jedan od 20 ljudi su odrasli device na zapadu, saznao sam još oko 1 od 10 u Aziji su, pa to svuda su i mogu da nam budu frizeri, prijatelji, da ne znam. Da, čovjek je samo tako kažu, pa se vraćam na što je Gordana rekla, nije to odlazak na ispit, nego je to zabava, nešto što treba da nas opusti. Tomi, pominjali smo ih nekoliko puta, roditelji tvoji, kako su reagovali, u stvari u kom si im trenutku rekao, ja snimam film o tome što sam nevin sa 35 godina, u tom trenutku kada je počeo da se snima film. Na početku nisu znali baš sve detalje, ali kada su vidjeli moju majicu, ja sam devica, onda je moja mama ukapirala o čemu se radi.
Ne zanima ga film, ali siguran sam da je to samo ljubomora, jer sam nekako uvek živeo u njegovoj senci, ali sada izgleda nekako da izlazim iz te senke. Malo je ljubomoran, ali su mi roditelji ponosni. Koliko ima godina, brati, da li, sad postavim to kulturno, da li on i dalje nosi istu majicu? Ispis ovaj što je vama ovaj... Drago mi je što ste me to pitali. Uvek nosi tu majicu u dnevnoj sobi kada igra PSP. Jednog dana sam došao sa posla i ležao je na kauču i nosio majicu. Nisam siguran da je potpuno razumeo značenje majice, ali rado je nosi svakog dana. E sad, pomenuo si Tomi igrice, kako smo svi negde u svojim svetovima i sad Gordana tome dovodi ponovo do vas. Mladi su u istraživanjima ovim nekim kojim smo pomenuli, naveli da se od seksa suzdržavaju da bi smanjili emocionalni stres, očuvali mentalno zdravlje. Onda imamo natpise u pojedinim svetskim medijima, mislim da je Velika Britanija bila poslednja, da se savjetuje suzdržavanje od seksa jer je štetno po zdravlje, posebno nakon korone, ako se nismo pregledali. Sad ja baš bukvalno parafraziram ono što sam čitao nedavno, a ja hoću vas da pitam, ima li mentalnog i fizičkog zdravlja bez zdrave seksualnosti? Pa mislim da je zdrava seksualnost jako važna i mislim da je otkrivanje onoga što mi zovemo seksualnog identiteta jako bitna stvar u životu. Još su davno to isti rekli da je to 25% naše energije. Šta ćemo s tim da radimo, to je naša privatna stvar. Ali ono što druga istraživanja mnogo obimnije pokazuju, to je da smo mi zadovoljniji, da smo srećniji kad imamo koliko toliko razvijen seksualni život. Ja moram da kažem da mi je jako važno da podstaknemo mlade ljudi koji imaju ovaj problem, da budu slobodni. Vidite ovu priču, bilo bi dobro da svi imamo zaista ove majice. To je obično. Tako je. Upravo da ih pokrenemo da budu istiniti, da budu otvoreni. Ja pamtim jednu priču koju sam imala priliku da poslušam, a to je da u prvom iskustvu, ja sam savjetovala jednoj svojoj poznanici koja je tada imala 36 godina, nije mi bila klijentkinja, da bude iskrena. Prvi dečko s kim je otvoreno pričala o tome, rekao, to je za mene komplikovano, ne mogu ja time da se bavim. A drugi, koji mi je iskreno to isto rekla, bio oduševljen time. I dugo je ostalo u vezi s njim. Prema tome, dakle, ta vrsta otvorenosti, iskrenosti, da se pokaže da ko smo, ali tako, i to je jedna vrsta, da kažemo, slobode, da kažemo da smo spremni za istraživanje. A sad Gordana, sad vi to govorite, to sad to lepo zvuči, ali Nemanja lepo reče. Neko ko se pozabavi to temom i kaže, ne znam, neko 26 godina nisam imao još uvek seksualne odnose, automatski je na meti nekih komentara. Opet ja verujem da postoji dobar broj oni koji nas sada gledaju, prevrću očima i kažu, Bože, čemu ovo četvoro pričaju na televiziji, kako ih nije sramota. Mnogi su reći biti oduševljene, upravo da budu tako da pomažu, da budu prve. Tako je. Tako da tu nema pravila. Znate, to su više stavovi, predrasude, kao što, na primjer, taj trend postoji uzdržavanje u seksu. Dakle, možda smo otišli sad u neku krajnost, pa se nekako seks napravio kao svaka druga roba koja se prodaje. Ali istina je negde na sredini. A to je da se, kako da kažem, bavimo tom oblašću, da nam ona bude deo života. To jeste stvar hrabrosti, ali ta vrsta iskustva se postiže lakše kad smo mlađi. Prosto postoji razvojni period kada je u tinejdžerskoj dobi... Manje se plašimo ili... Pa manje se plašimo, spremni smo da istražujemo, lakše ulazimo u rizike. Kad već imamo neke 30-te, nama je teže da priznamo, ali imamo dobre primere da i tato funkcioniše. Nije bitno kad ćemo proći tu vrstu hrabrosti, jer to je otkrivanje pre svega sebe. Šta mi želimo, šta mi hoćemo. Meni je žao što partnerske ljubavne veze, je li tako? Sve manje interesuju ljude, a u stvari veze su, ne postoji bolji način da učimo o sebi nego kad smo u vezi sa nekim. Ne učimo šta nam se dopada, šta nam privlači, šta nas privlači, šta nam se ne sviđa, kakav je naš vrednostni sistem. A tako upoznajemo sebe, opet se vraćamo na to. Niko nas ne uči tome. U Srbiji porodice ćute o tome, ne znam kako je u Kanadi. Naša deca uče o seksualnosti, a po mojom mišlju, nije ovdje problem samo seksualnost, ovdje su ljubavni odnosi. Ljubavni. Sad dobro, mi lepo ste rekli ono što mislimo da nam je mana, iskoristimo možda i kao prednost. Tako je, znači slobodno, nije lako priznati, ali tako da nemamo u nečemu iskustva, već najprije ne znam da vozim kola, ali? Sad, treba se stiditi zbog toga? Ne. U 21. veku.
Sednice za volan. Položila sam, ali tek treba da sednem za volan i bit će to hrabar čin u 60. Da sam odlučila, to je sledeće godine. Sledeće godine. Sledeće godine vozim kola. Sad Nemanja ovde sve vreme se slaže s onim što Gordana govori. Sad kako, na primjer, Nemanja, da li ti primetiš, odrastao si i ovde, školuješ, živiš, radiš u inostranstvu, vidiš li ti tu razliku kako se kod nas priča o ovim temama, kako je tamo negde preko bare? Ja sam u stvari odrastao od 5 godina u Torontu. U Torontu, da. A dobro, imaš ovaj dodiraj sa... Ipak sam naš. Ja sam vidio te razlike kulture i deca uče online, sve ne slušaju u školi baš. Ali ima, kako roditelji razgovaraju sa... Recimo, kanadžanski roditelji su više otvoreni, ali rekao bi da je naša kultura još više otvorenija nego njih. Ali, recimo, koreanska kultura, ja sam saznao, je vrlo drugačija. Ja sam pre 5 godina, recimo, pogledao neki indeks oko samopouzdanje po naciji i na dnu posljednja zemlja sa samopouzdanjem je bila Južna Koreja. A pogledao sam na vrh spiska, broj 1 je bila Srbija. I počeo sam da se smejem jer sam radio, ono, Srbiji radi film o nevinom čovjeku iz Koreje. Da, ali to su u njihovoj kulturi neke druge vrednosti se cene, ako sam ja dobro razumela. Znači, to su ipak kulture koje imaju tradicionalno kolektivističke vrednosti. Da, e sad se menja. Dakle, njima je bitno da budu dobri u odnosu, da budu dobri partneri, dobri sinovi, ali tako, dobri delovi zajednice. Nisu učeni da tako stavljaju sebe u prvi plan kako je to kod nas. Ali sad imaju renesansu u Južnoj Koreji i Aziji, jer ima K-pop, pop kultura, hoću da pobegnu od te stare kulture, ima tu, to se sad menja vrlo brzo. I sad, u Americi i Kanadi bih rekao da nismo ono baš otvoreni kao u Srbiji, ako nismo, ni ne pričamo ovde o seksu kod kuće, onda ne znam... Ne znam, teško je. Ajde, bar da smo jednu porodicu možda inspirisali ovog jutra da progovori o ovoj temi. Tomi, da li su samo strogi roditelji bili strogi roditelji? Kultura, sama odrastanja, razlog tvog odlaganja, stupanja u seksualne odnose? Hajde tako da kažem. Yeah, absolutely that. To je odigralo veliku ulogu, ali i, moram da kažem, religija mojih roditelja i mene i mog brata, od kolevke maltene, hrišćanstvo. To je jedna kultura, religija, tradicija mojih roditelja, mojih ujaka, ujni iz Južne Koreje, ta stara tradicija koju su mene i brata učili. Takođe i poverenje, samopouzdanje. Treba vam samopouzdanje kada si isto i mlad. Mislim da mi tu nedostaje samopouzdanje. Imao sam više kilograma, imao sam bubuljice i sve ostalo u srednjoj školi. Laka meta, tako da kažem, jer u srednjoj školi znate kakva su deca. Prošao sam puno toga. Mislim da je tu najvažnije to jednostavno ne samopouzdanje, da kažem, i moja kultura. Dejan, kako možemo mi da vidimo film Gordana i ja, na primjer? Sad smo mi imali evropsku premijeru na DOC festivalu u MTS dvorani i imat će još dve projekcije. Ako pogledate njihov sajt, možete tu da gledate. U toku leta će biti izdat film na Balkanu. Na Balkanu, idemo, čekamo, vidimo. I sad, znate kako kažu, kada ne znaš, ti onda iskopiraj onoga ko zna, ko ima više iskustva od tebe u ovom poslu. I sad dok gledamo fotografije, poslednje pitanje na kraju ovog razgovora je uputila moja koleginica Nataša Miljković, autoru filma pre 2 dana. Ja ću ga uputiti Tomiju, iako za filmove ne želimo da znamo kakav je kraj. Tomi, da li ovaj film ima happy end? Kao što mi je Nemanja rekao, morate gledati film da biste to saznali. Vidjet ćete. Hvala, najlepše malo da završimo s osmehom. Gordana, bilo je zadovoljstvo razgovarati sa vama. Ponovo se mi vidimo, sigurno pričamo o ovim temama.